Evo ovako to izgleda danas, Miroslav čisti, sve je zatrpano, novi udar, ništa ne radi, samo policija, prva pomoć, vatrogasci, užas, sve je zatrpano. Bježi Miroslave u kuću, jebem ti to. Evo Pavli, hodam, Miki je očistio ulaz u kuću. Ulaz sa druge strane i staza do kanta za smeće. Šta drugo reći? Ko bajsicama baš i ne smeta. Put do šupe je zatrpan, a u kući šta treba da se govori. Užas. Možda još 2-3 dana nećemo na posao. Zakazalo sve do kraja, ali kuća od komšije. Ovo je naš. Idemo opet malo prema Miroslavu. Digli smo brsače da ne zalede, pa ćemo vidjeti. Pijuče, dobro, prvo bura kukovača. Bježi mali, bježi mali! Evo ovo je, Dandal kaveni. Ništa se ne vidi na njegu razliku. Moj kombić. Morčen juče. Tu je, pod snijegom. Voćke svi dalje drže. Bježi, bježi!